Ako se setimo, ja sam se vratio pre neki dan od skijališta, to je ministarstvo tada turizma pomoglo, tamo smo napravili novu žičaru, veštačko snežavanje i verujte mi da nije bilo te žičare, možda Mirotić ne bi bilo toliko atraktivan sam hotel koji je uzeo. Juče smo imali jedan kvalitetan sastanak na inicijativu gradonačelnika, bili su i ljudi koji predstavljaju Mirotića i ono što se gore radi verovatno će biti važno kao jedna nova fabrika u Pirotu, ali ajde da kažem da smo to uradili, skijalište malte ne potpuno besplatno za Pirotjance, omladinski stadion smo renovirali od projekta preko granične radnje, pić teren u Prčacu, klizalište, ovaj prelip adrenalin park sada što je ispred bazena smo radili zipa projekata i uradili smo one male projekte, da kažemo od samog Kea dole kada smo počinjali da kosimo i kada niko nije smeo da ga dirne od vodoprivrede, mi smo napravili galeriju slika i trim staze, do one rampe za invalida, ako znate ko ljubav, to je isto naš projekat bio mali, od malih do velikih projekta, nama je sve to jednako isto važno. Ono što je vrlo bitno, ja mogu slobodno kažem da se drugi ne uvrede, smo mi jedan od retkih ustanova javnih preduzeća koji sami umeju da napišu projekat, da ga realizuju i da ga sprovedu. Svima ostalima znam da pomaže puno lokalne kancelarije naša za ekonomski razvoj. Fair, da. I neka im pomaže, to je njihov posao, ali mi smo stvarno u tom gledu potpuno samostalni, opisali smo sad nove projekte, prošli su tih 50%, ali verujte mi koliko je do sada bilo posla, nekad svi mi koji ovde radimo, nekad kažemo bolje da ne prođe projekat, koliko su komplikovani ti projekti, koliko su teški problemi sa izvođačima, znači uopšte nije lako da sprovedete jedan projekat, da ga napišete, da kasnije prođe i da ga sprovedete. Ima više faze i u svakoj ima dosta izazova. Ima problema, naročito u Srbiji, to se zna. Ali ono što smo mi uradili, svaki naš projekat nisu bile one takozvane meke dejnosti, pa se posle toga ništa od toga ne vidi, da se sastanu neki ljudi i da, mislim, rade se različite edukacije, nisu ni to loši projekti, ali najbitniji su projekti infrastrukture, jer to ostaje narodu. Samo da vas prekinem, ima projekata za koje narod onako ironiji kaže da je to neka magla. Vi to niste iz poštovanja rekli, ali vi što radite, to se vidi, to se koristi, to je svakodnevno tu i to je Pirotu na dar. Pa, ove drugi projekti, oni nisu magla, ajde da kažem, njih forsira sama Evropska unija i oni su 50% uvijek, znači oni imaju tu priču, ali su mnogo daleko lakše da se urade, da se organizuju 2-3 predavanja, 2-3 puta mi dovodemo u Bugarsku, kod nas, oni kod njih, to je prosto uživancija, da kažem, od projekta i honorari nisu... Video projektor i ostalo. A verujte mi, ovde smo imali, svi smo, ako ne dobit ćemo sigurno puno zdravstvenih problema, znači osedeli smo, slobodno mogu da kažem, od svega toga, radimo ih na najkvalitetniji način i... Kontrole su posebna priča. Kontrole i treba da mi smo za kontrole, mislim da je ono što je naj onaj deo koji je slabiji kod nas, ja sam to rekao i našim kontrolama, da su to izvođači radova, kao u Srbiji vidite na Slaviji da su problemi na autoputu problemi i mislim da treba, da će to biti proces koji po tim evropskim zakonima oni moraju shvate da moraju bitno, jer i kažem, na kraju krajeva Pirotjanci vide, omladinski stadion je on naš kultno mjesto, ali mi smo ga stvarno vratili u život. Ono što smo mi radili, ovaj adrenalin park je uveče, to je novi trg, to niko nije rekao, to je maltene jedan novi trg koji je uvijek pun.